Božo, njega su isto... Osudili za sektu. To nisu osudili. Nije osuđen, ali ljudi su neki pomislili da je dobro, možda neka informacija pripadnik. I tada je novinar koji je radio je rekao da... Ajde da pričamo o tome, Božo. Koliko dugo? Šta ti nalaziš ispred vrata? Kako to izgleda? Kad je počelo to da se dešava? Jesi li uplašen? Pa sad malo manje od kad sam se obratio policiji to, ali da... Pre jedno, možda 7-8 dana, prvi put mi se pojavilo prvo neka ceduljica, papirić, s nekim porukom, nebitno, ne bi da pričam. Samo moment, ti stanuješ, ti iznajmiješ stan, rentaš? Da, ja sam inače u Irigu, ali podstanar sam u Beogradu. Dobro, i sad si se doselio tu? Da. Kad, pre koliko? Pa ajde, bude 3 nedelje. I kad je počelo da se to dešava? Pre jedno 7-8 dana. Znači, 2 nedelje si tu stanovao i... Pa dobro, sad okvirno dan, okay, dva, nebitno, gore, da. Nije bitno. I šta, ceduljice, piše nešto o njoj? Ceduljice dole ispod onoga, tu je nekad stand ključ, kako zove onaj otirač. To, reci, gde staneš ključ. Nikla... Da ti uđu u kuću ovim. A koja si rekao ulica samo? Ne, da, broj telefona. Nebitno, pa ovaj što mu donosi ceduljicu. Slušaj, dozvoli mi da pričam. Da, bila je ceduljica sa nekom porukom, onako, kao jedan vid preteća poruka. Šta je pisalo? A šta je pisalo? A ne bi. Ja sam... A dobro, je li kao prebiću te, pa, nešto će se desiti loše, šta? Vezano je za jednu osobu žensku, nije bitno. Ja sam promislio neka šala, neko me plaši, sprda ovo, ono. Je to neka osoba iz zadruge? Jeste, iz zadruge, iz zadruge. Zamerio si se nekome nešto ili? A, zamerio, bilo je svega, sad... Dobro, prijavio si policiji, pa ne smiješ zbog toga reći da pričaš, jel? Pa da, znači si u narednom periodu, tako. E, dobro, ajde, okej, okay. I znači... I onda cijeli... posle par dana su bile kao neki najlončić, zamotane neke dlake, ali su onako dugačke. Pa je bilo kao parče stakla ogledalce neko, pa onako kao namazano, da li s nekim flomasterom ili nečim. Verovatno malo da me kao asocira na neku krv. Znaš, nije mi bilo sve. I onda sam tako se posavjetao s nekim prijateljima, sa ovim onim, i oni su mi rekli da je to najverovatnije može biti da je jedan vid, možda, te sekte ili magi, ne znam kako. Urok ja nisam neki. Čovjek u tome, da, ja nisam čovjek u tome, ja sam vernik, idem u manastir i sve to. Ali verovatno neko želi meni da napakosti, zašto ne znam. A stani, kako misliš da su oni sad, ti si, koliko si rekao da si u stanu? Kratko. Kako misliš da su oni sad... Možda 22-25 dana. Da, kako misliš da su oni tako brzo saznali gde si ti baš, šta se dešava? A može sve da se sazna, evo brate, mogu ja sad provalim za pola sata gde ti živiš, mislim. Aj, provalim. Pa mogu, evo. Da, malo pre si ispričao. Pa ne to, nazvem njega, evo brate, znaš čuo sam sinog da ga dobijem, nebitno. Sve se sazna, mislim, ali je sve. Pa kako ne saznaš, ko ti to ostavlja ispred vrata? Pa saznaće se ako se sazna, vidjet će. Nema kamera, znači, u zgradi. Dobro, a čekaj, ako misliš da ti neko preti zbog neke devojke i zadruge i nekog odnosa koji ti tamo imao... Ne, ne, izvini, dozvoli mi. Ja mislim bukvalno klasično da mi preti, nego ja sumnjam na 2-3 osobe, iskreno, zato što se i tamo u Beloj kući dok smo bili, boravili, se polemisalo toj sekti. Nema to veze ni sa bebicom, ni totalno druge jedne osobe. Ne bi da imenujem nikoga. Vreme će pokazati, vidjet ćemo šta će biti. Nije mi bilo iskreno svejedno, znaš, mislim, ono, ko horor jebote. Da. Znaš, gledaš nešto, ne, znaš, neočekivano, brat. Uglavnom, ljudi rade to na silu, ono, zajebavaju se kao, ja sam ukle, da, izjavu, jao, crna magija. Da. To meni se stvarno desilo. Pa, dok se tebi ne desi, da, nije. A kome si obratio, si se policiji, jeli? Da. I šta kažu oni? Pričao sam i sa prijateljima, prvo sam se posavetio sa prijateljima nekim, znaš, malo starim, ne ono, tinejdžeri moje godišnje, nego tako sa starima, šta to može biti? Pa ništa, oni su to uzeli i radit će na tome, pa ćemo vidjeti šta će biti. Mogu da urade sa tim dlakama, onaj DNK? Pa može da... Kao forenzičar. A ti si sačuvao sve to, tako? A kakav je to, samo me to zanima, ti si rekao najlon? Pa kao onaj, kao ono ranije, kao ono sandvič kad kupiš pa dobiješ onaj, one kesice. Kao kondom, pa unutra dlaka. Nije kondom, nije kondom. Dobro, rekao da nije neko ulaz u zgrade. Ono kao kesica, nije klasična ona kesa, nego znaš. Dobro, mislim, mi se malo šalimo, ali stvarno da. Moramo da se našalimo, da razbijemo tenziju, ali dobro, nije prijatno, sigurno. Nije prijatno. I jel se to sad nastavilo, jel ne znam, jel bilo juče, prekjuče? Nije, bilo je, zadnji put je bilo... Pa jevi ga, slagaći te sad, ne znam ište kako sam sad svaki dan, idem Novi Sad, Irig, Beograd, Novi Sad, Irig, Beograd. Da im pobegaš? Zaboravim dane, ne, da im pobegne, možda ti pobeći, nego ono obaveze, pa ne pamće, aj možda je bilo, nakon što sam prijavio policiji, možda još jednom, dva put je nešto, tako bilo slično. Dobro, ste čuli? Ali dobro s tim da kad su mediji to objavili, to sve kad sam ja dao izjavu, naravno, vjerojatno kad vidiš malo se i ti povučeš ili nešto. Vjerojatno su stand-by malo. Moguće, pa da, onda 100% kapiraju da neko motri na ulaz na ovo, na ono. Možda neko prati, znaš, misli. Vreme će pokazati, pisat će se o tome još, vidjet ćemo. Daj Bož da sve bude pozitivno, dobri moj brat. Daće Bog. Ajde, čuti. Ja razmišljam pozitivno,
radim na pesmi, evo drugu sam snimio, sad ću, kao, ne, prvu, jednu sam snimio, drugu snimam sad utorak i sad ovo kad završim, onda odmah ću da krenem da snimam spot za prvu pesmu i onda ću da pustim. Trebalo mi, eto, dugo vremena da izaberem pesmu koja meni leži, koja mi onako ušla, kažem... Hoćeš da vam otpevati nešto malo? A ne bi da otkrijem, hoću da to bude. Kako se zove, eto, možeš to reći? Još nismo smislili naziv, to ćemo da vidimo, to ću da vidimo. A o čemu se radi? Pa ljubavna pesma, ljubavna. Rumbica onako malo nosi i vozi. Je li srećna ljubav? Ostavljaš mi ispred vrata, dlake u najlonu, nemoj da se ljuti što sam pogledao onu. 0677 300 300, halo, ko je?